I pozdravljam se na naš kanal i danas idemo imam kratko objašnjenje samo. Da kažem, stiže mi Ark Survival Evolved. Do srijedi bi trebalo da stigne. I naravno ja ne znam kako znam preko komputera. Mislim, znam treba nešto da instaliram kako se radi, tako nešto. Ali ja to ne znam. Vi napišite u komentare kako to da uradim. Načelo je kratko objašnjenje. Neću da uvijek ljudi traje oko 4 minuta samo da dođe. I naravno ono preživljavanje je stvarno po meni je ekstra da sad krenuo na moj kanal. Tam još je bilo nešto ja prevario na bizini. What the fuck? Prevario ga malo bizini. Tamo sam malo ižistirao na vas. Da, pozdrav za tamo rasno, pastite mi ovaj kanal. I da vidite mi kuća. Znači, da kažem. Još. Da vidim. Sad imam krozdana dana subscribera kad kad budem bacio, nasput. I hvala na 10 subscribera. Hvala. Može više, ali dobro. Nije loše u roku od mjesec dana. Kako? Odmah ima dijamantski mač. Sine, da mi, pa oni su gotovi. Pa su gotovi, pa gdje žuriš, pa gdje juriš, pa gdje. Znači, ne nešto novo kažem ovdje. Ide klasika neka. Znači, neću stavim neki game, znači neki, prvo ću stavim neki profile Quartum tiska. Inače, da, Vertex Gaming, znači kad neki pašu 600 subscribera, jeeeej! Znači, da se to kažem. Još kojih stvari, ali nema više nešto novo kažem. Znaš što je povijek? Sada ću kako prodam. Ne, kramaš. Ne mogu se gledati tako nešto. Zato što ne znam na toliko. Ljudi, ako hoćete da igram na svim serverima, da vam neko, ne znam, nije nešto slično, nešto dobro kao izmiješamo neke stvari koje je i tamer. Napišite slobodno komentare. Nešto kao da je tamer izmiješamo Skywars i Games igramo kao, ne znam ja, da igramo Split, Skywars i Hunger Games i tako nešto. Neću ići na Hunger Games, zato što mnogo ljudi išli na Hunger Games i meni se iskreno baš ne sviđa svako na Balkanu. Svaki kanal snima na Balkanu pa se Balkanu. Znači svako snima Minecraft i to se još nešto ne sviđa.
Блин, если видео на кого хакера tu, kako se video može gledati da evo, des. Počinjuje na 100 laksa i nikad. Ali on nema, vidi ga! Ti. Kad ti cikneš malo. Ne, sutra ću baš 6 minuta. Vidi kako ti isto ide.